Poštovani slušalci, dobar dan, slušate novo i posljednje u ovoj sedmici izdanje Gneva Srbije. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam još recimo 20 minuta, pošto će posle mene u studiju ući moja koleginica Olivera Manojlović and Štrbac i imaće intervju sa Dragom Kovačevićem, pa ćete slušati to do Draganinog dolaska. Pored mene, zapravo nasuprot meni u fizičkom i u duhovnom smislu, moja koleginica Aleksandra Arsović, maestro na mikseti. I dok ne dođe Olivera sa Dragom Kovačićem, samo da kaže sledeće. Svi mi ovde na radiju vam dugujemo veliku zahvalnost. Govorimo slušalcima, podržavali ste nas na svaki način. Puno ste nam pomogli da ovo pregrmimo. Istina, nismo mi ni sumnjali da smo na, kako bi rekao, na pravoj strani. Biti u Srbiji na ničijoj zemlji, ni tamo, znači navući omrazu jednih i drugih. I mi se stalno nosimo sa tim i borimo se sa tim. I u svakom slučaju, mnogo vam hvala. Primio sam ne znam koliko stotina SMS-ova, mailova, Facebook poruka. I u svim tim stotinama, bukvalno, poruka su bile možda dve, tri koje su drugačije. Neka je bilo i pet, ali više od pet nije bila nijedna. Dakle, shvatio sam da smo apsolutni, odnosno da uživamo vašu podršku, a Boga mi i vašu zaštitu. Kako god to, mali ovo mediji i, da kažem, ova publika je u brojnom smislu daleko od velikih medija, ali ovo nije mala stvar. Nije mala stvar i održali smo se, preživjeli smo teške trenutke, ko zna šta nam još jeli sledi. Međutim, slutim da ovaj pokušaj gašenja radija zapravo nije ono što se vidi na prvi pogled, da vetar duva od neku drugde, a da ovde postoje samo izvršioci. Međutim, kako god bilo da bilo, borit ćemo se mi i dalje i nosit ćemo se sa svim ovim kako znamo i umemo. Još jednom svima vam hvala, vaša podrška je za nas neocenjivo važna. Dok se, dakle, ne pojave gosti, Mićo kaže, počet će baš kao naziv, da, SPD, Četvrta Srbija i tako dalje. Čekaj, dok dođu izbori, bit će jedno 12 Srbija, ne, ti brineš ništa. Sad kad se zalaufa opet Dragišić, 120.000 potpisa za registraciju, taj čovjek tradicionalno ima više potpisa nego glasova, ali takvih ima koliko hoćeš po Srbiji, nije to ništa. Srpska akademija nauke i umetnosti je stisla petlju junačku i prvi put posle 1986. rekla nešto u prilog srpskom narodu. Dakle, čekali smo 30 punih godina da se javi akademija, deca pozavšavaše fakultete, oženiše se, dobiše decu, oni koji su rođeni 86. i dočekaše da im se akademija javi, da kaže ne postoji nikakav bosanski jezik. Nema sumnje nikakve da je ta petlja junačka, očekujemo sad da vidimo šta je sa hrvatskim i crnogorskim jezikom i ostalim jezicima, vojvođanerskim i ostalim koji će nići i koji su već nikli ovde u našem susedstvu, pa me interesuje da li će akademija nešto i tim povodom reći, ali slutim da veliki broj akademika pije kafu na Stradunu u gradskoj kavani, pa nešto im i nije do priče. Milanče kaže, rade moj drugi švedski, rade, brate, hvala ti puno, ne stižu nikako ti se javi. Milanče, ide postavljene na YouTube tvojih emisija uz detaljne informacije kako i gde slušati program na telefonu i kompjuteru. Idemo dalje. Tebi hvala, ti si spasao situaciju i kad je mi nismo mogli spasti, ti si spasao situaciju. Kad dođeš u Beograd, a čujem da nisi daleko, kad dođeš u Beograd, obavezno dođi da se vidimo, što kaže, nemoj moju kapiju da prođeš. Kao što kaže stara narodna pesma. Dakle, akademija stisla petlju. S druge strane, u Nišu policija juri počinioca ili počinitelja, oni iz nekog razloga znaju da su to počinitelji, a ne počinioc, jedan, ili počinilac, kako god hoćete, tragaju za počiniteljima koji su napisali na ideji, na niškoj ideji, Ustašo marš iz Srbije. Nema sumnje da se radi o vrlo opasnim počiniteljima. Glupo je da jure ovi koji muljaju drogu, koji kradu iz državnih fondova i sve to, najbolje nađu ovoga, to su svi naši problemi, su tu sumirani. Pozdrav, da li možete link od radija da mi pošaljete? Mogu, brate, mili, samo čekaj da ga ja nađem, ti mišli da je to jednostavno. To,
moram prvo da uđem na Facebook pa da ga potražim. Ja sam ti malo zaostao u ovom tehničkom smislu, to i klinci ovde oko mene sve znaju, a ja sam za to noga, kako ti kažem. Nisam uspio da se u tehničko-tehnološkom smislu obrazujem kao ovi mladi ljudi. Ja gledam ova mala preko puta, sve zna, a ja... Pa šta sad, zaista tako jeste, vi ste se rodili tako reći s tim, to nije nešto sad... Evo, odmah ti šaljem link. Vama je to ko dobar dan, a mi stariji... Za mene ono, pegla, toster, to su dostignuća tehnološka. Igor iz Podgorice, puna podrška od mene, samo naprijed. Igore, hvala ti, brate mili, hvala ti puno. Eto. Zašto kažem za ovaj radio, aj mali intermeco, opet se vratimo na ono. Vi nećete verovati, ja sad neću pričam imena. Ovaj radio slušaju Slovenci, Hrvati, čak i vrlo nacionalno obojeni Hrvati. Makedonci, iz Crne Gore, ne zna se koliko ima, do duše nisam uhvatio ni jednog Montenegrina, ovo sad sve što se javljalo su Srbi, ko zna, možda postoji neki Montenegrin koji ovo sluša. Slušaju ljudi iz Bugarske. Ovo uopšte nije beznačajno, ono je u političkom smislu beznačajno, nikad nijedan radio nije promenio istoriju ili ne znam ja šta. Ali sve jedno, nama znači mnogo. Šta sam još video od vesti dok se ona, da, policija u Nišu lovi opasne počinitelje, delikvente. Posle će Dinkića i ove, samo prvo duvate ove počinitelje koji su pisali grafite, pa će posle pređu na Dinkića i na ove ostale. Videli ste šta se desilo u Grčkoj. U Grčkoj Cipras je podneo ostavku, Siriza se razbucala otprilike kao i naše partije, razbucala se na dva krila, na jedno radikalno krilo, odnosno kako oni kažu tvrdo krilo, i na ovo biće evropejsko, ono meko krilo. I naše partije imaju tendenciju pucaju po tim šavovima i biće interesantno, pratimo, jer tamo u Grčkoj za razliku od nas predizborna groznica i izborna groznica vrlo kratko traju, to je u roku od mesec dana se raspišu izbori i završi se posao tri dana do formiranja vlade i teraju, ono, gotovo za mesec dana. Kod nas to prvo kreće, peting, jedno šest meseci pre izbora kreće, hoće biti, neće biti, da li će biti, pa onda se raspišu izbori, pa onda krene pljuvačina, onda krenu bilbordi. Meni je lično muka od svega toga. Onda kreću one završne konvencije po halama, lete baloni, suze teku, stihovi teku. Kod nas to mnogo veća predstava nego u Grčkoj. Kod Grka se to završi brzo i lako. Policija u Nišu privela člana SNS iz Niša zbog izjave da je spreman da presudi Vučiću ako bude izdao narod i građane. Ja ne znam da su ga priveli zbog ovog prvog, dakle, što je pretio da je spreman da presudi Vučiću, ili su ga priveli zbog ovog, ako bude izdao narod i građane, možda zbog nerazumevanja da više nema šta se izda. Taj nije razumeo šta se dešava, u prazno preti. A i ove pretnje koje se inače pomalo pojavljuju po medijima, elektronskim prevashodno, nemojte uzimati ozbiljno. Nemojte uzimati ozbiljno. Ovde se stvara aureol mučenika Vučiću, a i mislim da nijedan ozbiljan čovek, čovjek koji razume politiku, koji se bavi politikom, ili koji hoće da se bavi politikom, nikada ovakve gluposti ne bi rekao. Pre svega, pretiti nekome likvidacijom je u najmanju ruku neukusno. Kako god to izgledalo. A pretiti je bez veze. I u tom smislu, ne kažem ništa, priveli ga ne priveli, znam da su ga priveli bez veze, jer taj nikad to ne bi uradio. Onaj ko krekeće neće nikada to da uradi. To je neka pričalica, tamo dotio jednu, dve rakice i onda kaže, ako bude izdao narod i građane, on će mu suditi. Taj nešto mu je promaklo, to je možda poruka iz 2012. ne znam šta je. Taj se prebacio malo u datumu. I legendarni srpski ministar financija, ni po čemu poznati, ili poznati srpski ministar financija, poznat u svojoj porodici i među prijateljima, Dušan Vujović, kaže, sa MMF-om dogovoren razgovor o prostoru za povećanje plata i penzija za više od milion ljudi, to će biti apsolutno povećanje. Dakle, za one koji imaju penziju do 25.000, to će biti apsolutno povećanje, makar im dali jedan dinar. Jer njima nije oduzimano. Tako treba razumeti reči Vujovića, dakle, njima će biti dato po 100-200 dinara, to će biti apsolutno povećanje.
a ovi drugi će dobiti Bajagim relativno povećanje, odnosno smanjenje kala. Ne menja stvar ni jedno ni drugo. Toliko će vratiti da je to smešno. Znači, vratit će ljudima neku siću, nekima neće vratiti gotovo ništa. Vratit će im, uzeli su im 20%, 22%, vratit će im nešto malo i tako će. Cela parada se odigra, dakle, definitivno se ide u izbore. Ovo je Vujović, čak nešto nije ni namazano, čak ne bi moglo se kaže da je nešto mnogo ni luka, on tako priča. Ono što kaže Momo Kapor, šetam, skitam i pričam, tako jo. E, Drago kaže, baš tako bolje stoji, he, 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 nešto smo se dopisivali. Straja kaže, aha, šalje dobro, i Mićo šalje linkove za Android. Puna podrška od mene, kaže Neša. Nešo, hvala ti puno. Kažem, sve vaše, svaka vaša podrška je nama dragocena. Pre svega, čovjek hoće da veruje i da zna da kad nešto radi, da ne radi uzalud. Da ne radi uzalud. Mi smo svi ovdje u redakciji na okupu. Kod nas nije bilo nekih podela, nekih gluposti. Jeste bilo. Jeste bilo kad je Aleksandra tražila picu sa Pavlakom. Ja ne volim Pavlaku, nego pečurke. I tu, eto, tu smo se malo nešto bili posvađali, ali to nije bilo ništa strašno. Nema tu mnogo ideologije. Branko kaže, Vučić me natrao da pređem u manji stan. Posledice imate od mene najmanje 3 godine mesečnu uplatu od 10 evra. S vama sam do kraja. Branko, hvala ti puno i bez toga. I bez toga, hvala ti puno. Dijana kaže, iz Novog Sada, pozdrav Milane, hvala ti što se zahvaljuju slušalcima i na podršci, ali grešiš, mi slušalci treba se zahvaljujemo vama snagašima, jer vi činite da se osjećamo bolje u ovoj žabokrečini u kojoj živimo i da vidimo da nismo ni ludi ni sami. Pazi, ako smo ludi, onda smo ludi zajedno, pa ne primećujemo u svakom slučaju. E, Milanče, slažeš li se ti sa ovim stavima Petra Iskanderova, šta u stvari predstavlja sadašnji migracioni toku i radi se o tom istom prekrajanju širokog geopolitičkog prostranstva koje je Zapad započeo u Severnoj Africi, nastavio na Bliskom istoku, pre svega u Siriji, a sada ga je aktivirao na prostoru zajednice nezavisnih država. Dakle, šta veliš? Ništa ja ne velim, ja sam počeo učim arapske, vi kako hoćete. Jesmo opet svi na broju imali još ljudi koji su kao ja propustili cirkus, kaže Zokac. Čekaj, ovdje cirkus traje stalno, nemoj da kloneš duhom. Dobar dan, jedva sam vas našao od ovih svih lažnih i pravih streamova. Zar imamo i lažne streamove iz Ujedinjenog kraljevstva, kaže Jovan. Joco, ja nemam pojma, ja ne znam ni da li ima lažnih streamova. Zapravo ja ulazim samo preko ovog jednog i onda i ne znam. Jesmo li svi opet na broju, imali još ljudi, aha, dobro, kaže, šta je sa PayPal adresom, je li ona ukradena? Nije ukradena, još uvijek važi PayPal adresa, možda, ne, bilo neki pokušaj, ali nije, funkcioniše još uvijek i izvolite, nećemo vas odbiti. Slavoljube, dobro došao. Branko, kaže, u Makedoniji policija je vojska, pardon, zaustavila migrante, jedan policajac izbode nožem, vojska upotrebila šok bombe. U pravo je Gođa kad kaže da ih malo stisne policija pa da vidimo pravo lice divnih jadnih izbeglica. Uzgred, hvala Makedonijo. Čekaj, tek ovdje da vidiš kad krene. Mi smo mršavi nego Makedonija u ovom trenutku, tako da ne treba uopšte lupati glavu. Radio Snaga naroda kaže, Nikola, slušam skoro od samog početka, imam samo reči hvala. Iskreno, najveći krivac za revnosno slušanje radija ste vi. Sa svojim emisijama, kako dnevnoj politici, a posebno sa onim posvećenim bitnim istorijskim ličnostima i događajima, vi Radio Snaga naroda dajete smisao. Nemoj ovo čuju moje koleginice, mogu se selim. Upoznat sam sa činjenicom, ja se samo nadam da one ne slušaju moje emisije, pa one neće saznati. Upoznat sam sa činjenicom da radio prolazi kroz težak period, ali smatram da je ovo što se desilo bilo neophodno za dalju izgradnju jedinstvenog nezavisnog medija. Vama želim da pružim podršku da nastavite i dalje, da svojim glasom razbijate maglu beznađa i besmisla koja nas je obuzela. Svako vam dobro, vaš verni slušalac i poštovalac, Nikola. Niđo, hvala ti. Šta ti kažem, drugarski i bratski, tu nema šta se kaže. Zaista jeste tako i tu nema priče. Dakle, neću više da sumaram, uskoro će ući koleginica Olivera Manojlović i Štrbac. Ostaje isti tonski snimatelj, pa nek vidi šta će. I to je to. Sa vama sam u ponedeljak oko 10 sati, naime, da kažem i to, vraćamo se na redovnu šemu.
Moje emisije su ponedeljkom i petkom od 10, utorkom i četvrtkom od 15 časova i sredom u večernjem terminu od 8. Dragana i ja menjamo smene, znači kad sam ja pre podne, ona je popodne, Dijana je u stalnom terminu od 19h, Aleksandra je u stalnom terminu popodne, Veki u stalnom terminu prepodne, samo ja i Dragana kao živomučenici menjamo, ono, klizimo, tri smene menjamo u toku nedelje. No, kako bilo da bilo, ja vam želim prijatan dan, prijatno popodne, prijatan vikend, pa smo zajedno u 10 u ponedeljak. Prijatno.